Pozdrav svima. Evo nas u 6. lekciji gde ćemo raditi jednu takozvanu multifunkciju, subtotal. To je funkcija koja može da obavlja različite operacije u zavisnosti od toga šta joj zadamo. Pa hajde da krenemo redom. Subtitle, subtotal, evo ga. I on će prvo pitati šta mi želimo da radimo. Da li želimo da tražimo prosječnu vrednost, average, count, count A, max, min i tako dalje. Ono što mi želimo da uradimo jeste da nađemo sumu ovih brojeva. Znači mi ćemo stisnuti broj 9, tačka zarez i onda ćemo reći ovo ovde. I on će reći da je to 212. Pošto ima previše decimala, hajde da taj broj decimala smanjimo. Evo ga ovdje, nikad nisam siguran da li, zato što ovo povećava, ovo smanjuje. Meni bi nekako bilo logično da ovo smanjuje, da ovo povećava, ali eto, Microsoft je to tako rešio. S druge strane, ja sam to ovde customizovao da mi bude na Alt 2 i 3, ali o tome nešto kasnije. Takođe, ono što subtotal može da uradi jeste da, na primjer, prebroji funkcije ili da nađe maksimalnu i minimalnu. Hajde, pošto smo već upoznati sa funkcijama max i min, da uradimo to. Znači 4 zarez i kaže 30. Hajde da vidimo. Max i evo ga, 30. Ako bismo se vratili ovde i rekli subtotal max, on bi rekao 100, subtotal 5 je min, opet min ima veći broj nego max ovde. I evo ga. Tako da to smo isproveravali i kao što vidimo to funkcioniše. Sa ostalim funkcijama, odnosno ostalim mogućnostima funkcije subtotal upoznaćemo se u narednim lekcijama kako budemo radili sum, if, count, if, average i average if. Hvala vam na pažnji.